Pa mi smo krenuli strno uzbrda, što je bilo i što smo rekli da u ovoj četvrte nedelje očekujemo. Svakako da smo jednu nedelju dobili, što ne znači ništa ako se ne dalje ne pridržavamo i nismo besmisleno pričali o gvozdenoj disciplini, to je zaista sada baš ovog trenutka neophodno. Zašto? Zato što virus ozbiljno kreće u povećani intenzitet svoje aktivnosti, znači ima veći potencijal za prenošenje nego što je do sada imao, zato što je veći broj ljudi nosi virus. U takvoj situaciji zaista jedini način da se spreči to masovnije je da se spreče kontakti. S druge strane, treba shvatimo da mi sada beležimo onaj što su bili pre 4-5 dana. Znači, pošto ta inkubacija traje, mi sada beležimo ono što se desilo pre 4-5 dana. Prema tome, normalno da onda ide pritisak da li da se te mere odmah preduzimaju ili ne. Do sada smo imali situaciju koja je bila relativno takva da smo mogli da budemo zadovoljni sa tim što smo uspeli tu nedelju da dobijemo. Ovaj strmi porast, recimo ja pratim Beograd posebno intenzivno, znači najveći broj je bio juče 42, danas je već 71. A pre toga je bio najveći broj 38. To pokazuje da sutra može eventualno da bude neko zaravnjenje jedan dan, pa onda opet kreće naviše. I u svakom slučaju, ako tako ide, to je ono što sam rekao, desetostruko će veći broj biti na kraju nedelje, jer svaki dan vi imate dalji porast. U toj situaciji zaista se ponovo postavlja pitanje da li su neophodne rigoroznije mere. Svakako da je to najteže doneti, ali ja sam od početka i stalno ponavljam na svakoj konferenciji da je stav epidemiologa uvek će biti, evo tu smo, uvek će biti sprečiti kontakte. Znači, da li će to kroz karantin, kroz izolaciju, kroz samoizolaciju, sve sprečiti kontakte. Najjednostavniji način je, da kažem, su vanredne mere. Država ova je maksimalno podržala, ali zaista na prve rečenice vezano za to da su kontakti bitni, uvela je vanredne mere i na to je hvala, bar što se tiče ozbiljnog suzbijanja ove epidemije. I to se mora naglasiti. Ovoj vlasti, nijedna vlast, bar da ja pamtim, nije tako stala iza struke kao ovoga puta. Ne bi ja to da ovde presečemo, ali svakako da je i dalje struka na tome da se kontakti moraju zaustaviti.